Istočnik, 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 istočnik. Dobrodošli u Istočnik, moje ime je Marko. Večeras vam predstavljam muzičara, multiinstrumentalistu, producenta, aranžera, orkestratora i mnogo čega drugog koje ima veze sa muzikom, Marijan Babić. Dobrodošao. Bolje vas našao. Evo, ovo i sad najavi, ja sam pomenuo mnoge stvari koje se tiču muzike. Naravno, može to da se ne tiče uopšte. Da. Može da se rašlani to i ovo muzičar, to može da se rašlani na neke, da kažem, sitnije celine. Recimo, izostavio sam da kažem da si izvođač. I hteo bih u startu da te pitam, pošto recimo biti izvođač, pevač, pevačica, instrumentalista u okviru nekog sastava ili studijski instrumentalista, se razlikuje na neki način od toga kad si orkestrator, aranžer, kompozitor, tvoje viđenje toga? A, da, rekao si da sam izvođač, pošto dugo već nisam izvođač, nego se bavim ovim drugim delom. Kad si orkestrator, aranžer, dakle, ne gledaš muziku kao jedan instrument. No, ona mora da se raširi na instrumentari koji je potreba, pa to nekad budu i 200 instrumenta, može da se desi. Kanala, vokala, kao izvođač, ograničen si na taj svoj instrument i u jednom momentu možda se desi da će ti dosaditi, pa ćeš da proširiš stvari. Kada dostigneš neki nivo koji jednostavno preko toga više ne možeš ići dalje. Slušao sam neverovatne izvođače koji su toliko se srodili sa svojim instrumentom da prosto to što to je poezija izlazi iz njihovih instrumenata, što ne može neko ko je tek uzeo ili ko vežba, može možda da vežba i ceo život nikad neće postići to stanje. Da. Dakle, kod muzike su otvorene karte za sve, bukvalno za sve. A ti si pre svega, ne pomenuh koji instrument u pitanju, ti si krenuo da se baviš harmonikom, je li tako? Da, muzičku školu nižu. Ali onda kao, pošto je harmonika... Počeo sam da sviram sintesajzer. Počeo sam da sviram sintesajzer, aranžer, zbog nastupa u kafani, mislim u kafiću. Nisam nikad svirao narodnjake u kafani. Iako sam često obećavao, ako bude stani pani, ma sviraću i u kafani. Vidiš to već. Tako si rimuje, da. Da, rimuje se. Pošto sam imao aranžer, počeo sam da sviram klavirsku dirku i posle to prešlo nešto skroz drugo. Da retko sviram harmoniku, osim kad baš moram. To drugo je posebno interesantno, to je taj tvoj upliv i ulaz u svet aranžiranja, orkestracije, komponovanja. Znaš kako, ja nisam planski rekao sebi, ja ću sada da se bavim time. Jednostavno, sjećam se prve kompozicije koja od kog momenta se mogu nazvati neko ko će sutra biti kompozitor, orkestrator. Te dve stvari su nekad često sadržane u jednom, pogotovo kod umetničkih kompozitora, on mora jednostavno biti i orkestrator. Aranžer je već filmski ili popularan termin. Dakle, aranžer ne, možda ima u klasičnoj muzici, ali tamo je orkestrator, onaj koji piše note za sve instrumente. Suština je da iz klavirskog izvoda se raspisuje sve, u tom klavirskom izvodu je sadržan ceo program. I vešt orkestrator od toga pravi čuda. Ali nisu svi orkestratori isti. To je suština. To je suština, da. Usput,
ti si kao neki, ja bih rekao, kardinalni tip čoveka koji je preduzimao inicijativu, jel, za nastajanje raznoraznih bendova, pa je bilo 90-ih nešto, ono, dakle, te ja znam, je grupa Tundri. A to je od 2000-ih, a 90-ih, kad sam bio srednja škola, počeo sam da pevam u bendu koji svira tuđe pesme, na, verovatno mnogi počnu tako. Ali paralelno, sam sa bratom koji svira bas gitaru i loži se na flija, ovaj, i svira prilično dobro i dan danas, ali onda je svirao za to vreme izvanredno. Počeli smo nešto da pravimo zajedno, a to nikako nije bilo u planu da se desi. I možda bi čak sve to i uspelo da se desilo u Beogradu, ali pošto smo bili u Vrbasu od 30.000 stanovnika i nismo imali pojma kao mladi muzičari da je jedini način da se uspe u tom momentu, a i danas je tako, da se uspe u muzici kao rock and roll bilo, ovaj, ako dođeš u Beograd. Novi Sad jeste isto imao scenu, desila se scena Novog Sada, ali Beograd je Beograd, tu je mnogo toga uspelo. Da, i u oblasti muzike i svega ostalo. Dobro, pričamo konkretno za muzičara, za bendove. Slabo ima bend koji je došao iz nekog malog mesta, odnosno koji se pojavio iz malog mesta, a da nije došao u Beograd da to uradi. Prosto taka je situacija i nije to samo ovde, svugde je tako. Čak i ako su išli u inostranstvo, oni su to uspeli preko Beograda. Naravno, a pa gle, i Beatlesi su iz Liverpoola, koji nije mali, ali kad su postali mega slavni, kad su otišli u Ameriku, znači uvek postoji mesto odakle bolje se odašlje energija. Da. Pošto ispravio si me, grupa Tundri je 2000. A, 2002. Nastala, treće, da. 2002. treće. I meni je interesantna ta priča o Tundrima i o tome kako je, kako si ti preko te grupe i preko materijala te grupe, da kažem, uplivao u taj svet filmske muzike, da kažem, muzike za serije, muzike za igrane filmove. Da, tu sam aktivirao stvar. Dakle, prvo, postojale su dve, tri neke kompozicije, četiri, pre nego što su Tundri počeli, koje su već, u glavi sam ih čuo kao sklop više instrumenata. I pošto, zašto sam počeo uopšte da snimam? Jer više nisam mogao da držim u glavi ovaj, taj događaj. Prosto morao sam da ga izbacim iz glave negde, da čujem konačno kako to zvuči zaista, što čujem 7-8 instrumenta, ali to kad počinješ je, ovaj, nije to to. I kada sam snimio, to je bio, da kažem, neki početak rada na više instrumentalne muzici. Poslednjih 10 godina. Tundri su došli u hodu. I tu sam primenio te tehnike da je na kraju bend brojao 50 ljudi. Da, megalomanska zamisao koja nije mogla biti isplativa nikako. Svakako korisna, bar što se tebe tiče, jer si prvo proživljavajući sve to. Tu sam sve izeksperimentisao što se tiče primene instrumenta. Do duše, koristio sam jedan specifičan metod za tu muziku. Nisam pisao muziku za gitaru, violinu, nego sam pisao za peđu, za mastinka, za kareta, za tačno njegov stil sviranja muzike. Dakle, da se on dobro osjeća dok svira nešto što sam napravio, gde treba da se uklopi. Ovo je metalac, ovo je narodnjak, on svira u kafani, ovo je, ne znam, nija, punker. Svi su se dobro osjećali svirajući tu muziku, iako nije imala veze konkretno ni sa jednom od nabrojenih žanara. Da. Da, svakako interesantno, mislim, za razliku od nekog ko je samo izvođač, pošto rekao smo da si izvođač, tako si počeo da se baviš, upoznaš s muzikom, e sad, da, za razliku od toga, taj pristup gde ti osnivaš bend, gde imaš karakterno drugačije ljude, i ne samo ljude, nego i muzičare u konačnom, i ti imputiraš taj stvaralački rad, pišeš po njihovom, da, kao za karakter u predstavi. Prosto, koristim njegov sklop ličnosti da bih složio neki muzički materijal, neku frazu, nebitno. I sećam se da je, recimo, gitarista
kar. Svirali smo na Exitu, bio to ozbiljna stvar je bila za nas. Postala pesma u kojoj on pali tu distorziju koja to mu je prosto najvažnije od svog našeg materijala, to je to, tu se on osjeća najbolje. I njemu je pukla žica. U momentu dok je prebacivao na to, pukla mu je žica. I sad moja devojka, tačno sada žena, kaže, kad mi pukla žica, posle koncerta, kaže, kad mi pukla, htio si da je skinem ovako, kaže, i da se obesim na sred koncert. Razumeš? Koliko neko može biti posvećen svom instrumentu, ali možda sam ga ja ubao sa ovim što sam mu dao da svira. Ima sve to. Ima sve svoje, pa, da. Kako ne. E sad, ja bih voleo da gledaocima predstavimo taj deo priče, kako je ta grupa Tundri tebe uputila u stvari u to stvaralaštvo za film i za predstave, za i kasnije, posljednjih 10 godina tvog života, koliko ja znam, je da. Uglavnom obeleženo pisanjem. A posljednjih 10 godina, da kažemo, živimo, ima taj lukrativni deo priče, a pre toga je to bilo istraživanje, mislim, jeste, zarađivao i bend, u jednom momentu su to bile neke pristojne pare. Mislim, neke naše kolege, bolje nam je bilo da im ne govorimo koliko dobijamo za nastup od 20 minuta, ali moj cilj je bio, ja se sjećam neki intervju, sam dao pre 20 godina, recimo, to, 18 kada je to počelo, posljednja rečenica je bila, možda se vidimo na Broadwayu. Moj cilj je bio da to bude pozorišni bend, dakle da bude primenjena muzika kao iz... Sve se paralelno razvijalo, nije to da sam ja sada iz jednoga u drugo, ne, ja sam paralelno radio predstave. Isto prvo za džabe. Dolazio sam tu na FDU i znao sam jednu rediteljku i tako to počne, malo radiš ovome, onome, uradiš mu, svako voli da ima autorsku muziku u studentskoj predstavi, a tebi dođe dobra vežba. I upoznaješ ljude, normalno, ta atmosfera na FDU je fenomenalna. Skoro sam bio, kad sam osetio miris, sve ti se vrati, neverovatno mesto. I tu mi se razvijao taj deo, koji potpuno nije imao veze sa tu, ali recimo isti izvođači su znali da budu i u jednom i u drugom projektu. I tako, družili smo se prosto, to je to. Super, super. Sad, posle, kasnije, u tom, da kažem, 2010-im, kako bi ti rekao. Da. Ti si već na strani te muzike, odnosno tog neizvođačkog dela, stvaralačkog dela, više i aranžerskog i orkestratorskog. Da, dešava se jedan bitan moment u mom životu, inače, nevezano za muziku. To sam hteo, da. 2009. sam se oženio i postao otac. To menja stvar iz korena. Jer nema više zezanja, nema više, idem sviram za ništa, idem sviram zato što mi je tamo lepo, ili idem, sad moram da postoje neke druge stvari, znači, mora bude na vreme. I dobro, sreće, prvo smo živjeli u Vrbasu 2 godine, ali posle toga nema zezanja više, mora se raditi. I tako si uplivao u priču da... Da, kažem, mora da se radi. Da radiš, da, ali ne... Mislim, kako kažem, da radim. Sad izbor je možda bila kafana sa jedne strane ili nešto. A dobro, kafana je tu uvek bila literarno, nije ona bila tu stvarno. Nekako nisam nikad mogao sebe da zamislim unutra da... Šta me odbijalo od toga? Nije meni problem. Ja znam materijal kafanski. Dešavalo se da sviram celu noć sa društvom, do 6-7-8 ujutru, da ne skinem harmoniku. Da više niko ne može ni da peva ništa, ja ću svirati harmoniku i dalje. A to je druga stvar. A činjenica, nisi izabrao taj put? Meni je uvek bilo, doće neka budala s pištoljem, tu sam, ne želim jednostavno da nosim sa sobom u životu taj osjećaj. Nisam toliko... Jasno mi je da to nisu aspiracije, ali zašto si, znači, da li sticaj okolnosti ili šta je, uglavnom ti si u tom periodu, koliko ja tebe poznajem, si uplivao u te neke vode gde se baviš orkestracijom, aranžiranjem, komponovanjem. Kako je došlo do toga? Da li je to sticaj okolnosti ili si ti svesno nameravao da ideš tamo i...
prosto ja sam shvatio sa 18-19 godina da sam to kompozitorsko biće. I kako su godine odmicale, sve sam više shvatao da nema šanse da se izbavim iz toga. Da li su pare, da li nisu pare, to uopšte nikad nije bilo važno, barem tada nije bilo. Pa čak ni kad sam se oženio postao, ne na taj način. Dobro, tu možeš da imaš partnera koji ima razumevanje, ne znam, za tvoje egzibicije, jer su često i bile egzibicije. I šta me definitivno usmerilo u tom? Što sam shvatio da tu postoji lova, pre svega. Što sam kroz, da kažem, školu, obrazovanje, u jednoj engleskoj školi primjene muzike na televiziju, film, videoigrice, ne znam šta još ima, teatar. Duše, nigde nije obrađeno kako biti kompozitor muzike za musical, kako biti Andrew Lloyd Webber, odakle se on stvorio. I mnogi drugi koji se bave time, to se nigde ne uči. Dakle, sve ovo ostalo postoji, za ovo moraš biti nadaren. U Londonu sam konačno shvatio da nešto ima vrednost, određeni broj neke valute. To je bilo, imao sam 26, 27 godina kad sam bio tamo. Do tada sam napravio brdo muzike, ali to, lova, uglavnom sam zarađivao lovu svirajući na folkloru, pošto sam bio tamo i zaposlen i sve je to bilo okej i dobro zanimljeno, i odatle su izlazile neke stvari. Tu sam bio u formi, dakle, u formi si svirački, ali to je danas kad pogledam, ništa mi ne znači da li sam u formi ili nisam, to je to. Nikad nisam prešao neki nivo koji sam u jednom momentu dosegao i tu se završilo moje napredovanje kao instrumentaliste. Baš sam sa prijateljem jednim pričao da nisam siguran da li želim sada, kad ne znaš da li postoji samo ovaj život, neki sledeći život, nisam siguran da li želim ovaj da propustim, a da nisam uvežbao sve moguće, ono što može da se odsvira na harmonici, što sviraju ovi akademci, ali onda kad shvatim koliko bi to bio posao, nemam toliko vremena baš za gubljenje. Da, skoro sam čuo, jedan prijatelj mi je rekao, koji je inače knjigoljubac i čitav život svakog dana, pa ja ne znam, on je govorio, jednu knjigu dnevno čita. Čuli smo se nedavno, a inače nismo u kontaktu baš često toliko u poslednje vreme. Kaže, pitam, pa sigurno čitaš nešto? Kaže, nemam vremena za čitanje. Kaže, ali ne u smislu da nemam vremena, brz je život, nego toliko koliko je on konzumirao knjige, to je previše za jedan život. Overdose. To je za, da, overdose neki. Ali vidi, s druge strane, to... Počeo je da pričao, piše umeđu vremena, je li? Upravo, pa da, to sam htio kažem. Da izađe. Eto, isto kod tebe. Kod tebe, dakle, ti si odustao od tog usavršavanja sviračkog da probijaš neke nivoe, ali isto bi se moglo reći da je život kratak, da ne bi onda izorkestrirao, iskomponovao to sve što ti je na umu, što ti je u tebi, ili tako? Tako je. Pa vidi, da sad kad se setim kroz koje sam sve žanrove prošao, dok nisam došao do tog Londona i gde mi je muzika za crtani film, koja je bila zadatak da se uradi, u stvari donela neke informacije o meni, a od strane stručnih lica koji su bili s druge strane, koji su imena britanske, pa i holivudske filmske produkcije. Nisam mogao da verujem šta čujem od tih ljudi, znaš. Pritom, to nije škola gde te uče note, piše, ne, samo to je škola gde naučiš kako da radiš posao. I ono, bukvalno od toga šta treba da nabaviš, to je oprema, aha, treba ti 1000 funti da uložiš u opremu, you're in business.
Znači, kao da bi bio perač prozora, to je bilo zanimljivo, da bi bio perač prozora treba ti 2-3 hiljade, a da budeš muzičar treba ti 1000. To je ovaj... Zanimljivo. Jer sve posao i tad sam saznao princip kako se u suštini isplaćuje honorar, da postoji minutaža puta cena ili koliko ima u budžetu novca. Pa sam ja počeo posle toga da pitam ljude, pa dobro, daj, koliko imaš u budžetu. Tako da bilo je cool. Pa nemam, imam toliko i nemam toliko, ali ti odgovara. Uglavnom mi je bilo, ma odgovara. Da, to je neposredna pogodba ili dogovor. Pa to je ono, standard, da kažemo. Ako ne dogovara tvoj menadžer, tvoj posao. Ovo govorimo o mi, dokumentarni film i serije koji idu... Ne govorimo o velikim filmovima, znači... Jasno, jasno mi. Nego ono gde je 100 funti minut, recimo. Ali opet napraviš 15 minuta, 1000 funti, a treba ti jedan dan. Nije to loše. Pa lepo. Da. Meni je zapalo sad za pažnju taj moment gde ti pričaš o tome kako tamo se ne uče note i ne uče se neke... Dakle, to me zaintrigiralo. Ne uče se note, nego uči se kako se radi posao taj. I sad bih to malo raširio, tu paralelu na uopšte sve stvari. Da li zapravo ovo što mi učimo i načina kako se ovde obrazujemo, ne samo u muzici, nego u drugim nekim oblastima, je primenljiv. Dakle, odnosno, da li na sistem... Da li je sve primenjeno u suštini? Ne samo da li je primenjeno, nego da li na sistem upućuju to, ok, došao si tu da se školuješ za to. Indoktriniš u to od malih nogu, je li to? Da li je u pitanju to, ne, ili je u pitanju to da mnogo toga prođe kroz tebe, a da tog praktičnog dela nisi spreman da uđeš, kako ti kažeš, in business, u posao? Pa vidi, postoje različiti tipovi ljudi, znači imaš oni koji će uvek da grakuću prvo za pare, a ja nisam taj tip, ja sam baš sušta suprotnost kojeg je sramota da traži svoje pare. Mislim, ne sramota, nego prosto to mi je neka stvar koja je, znači se podrazumio, ako me ti nisi isplatio, šta ja sad kao treba da se daje nared, znaš, dužno si mi patiti. A imao sam neke kolege koje za crvenu, bukvalno, mogu da budu jako dosadni. Da zivkaju ono toga koje angažuju, neka to budem ja, ali onda se pripremiš za te stvari. Hoću da kažem, jedno je onaj koji se bavi muzikom zato što prosto nema šanse da pokušavao sam ja da izađem iz toga, da odem u programiranje, da odem u neke druge stvari, nema šanse. Jednostavno, dešavalo se, pozove me neko u potpuno besplatnu produkciju, ali gotovo krene tu i opet se nastavlja dalje. I tako je teklo godinom do danas. Dobro, danas je to sve organizovano normalno. Danas znam kad treba počne, koliko treba da isporučim čega, koliko će to da bude. Mislim, još uvek mogu da vodim sam računa o tome, ali znam ljude koji nema šanse da vode računa o svojim obavezama i prihodima. Da, zvuči surovo, ono, bar što se tiče muzike, kao sad treba isporučim toliko toga. Da. Ali ja ću vratim, recimo, da, ali vratit ću te, recimo, na jednog od najpoznatijih i najznačajnijih kompozitora, Baha. Johann Sebastian Bach. Bach, koji je, koliko se ja sećam, 19 dece imao i verovatno je to bilo trebalo izdržavati. Da, ali jako malo preživelo do kraja. Jeste. I samo je ovaj jedan bio. Filip Emanuel Bach je, jedan da kažem, bio kompozitor posle. Dvojica su, da kažem, onako... Ali ni prineti o ovome. Da, u smislu značaja prepoznatosti. Da. Recimo, i on je dosta, pod znacima navoda, nadničio. Zapravo radio je po naručbi. Samo što šta, kako sam ja Baha doživeo, on imao, da li je to čast, da li je to nagrada u životu ili baš teret, da shvata stvar kako niko pre njega nije shvatio. I da uspe da to
koncipira i da, ovaj, i da dan danas po tom principu funkcioniše muzika cela. Dakle, dobro temperovani klavir je moment u kojem se zbog njega u suštini, mislim, odnosno on pravi muziku za nešto što je sada se pojavio kada je muzika postavljena u fiziku, kada je fizika ovaj, došla na red i do dan danas to funkcioniše, ali on je pionir. Dakle. Sad isto što se tiče Baha, ali ne samo njega, nego i recimo njegovog, da kažem, iz iste epohije kompozitora Handel, pa kasnije i posle klasično i meni je Handel pakla na pomoranđu uvek. Znači, on je doživeo transformaciju u mom životu. Handel baš. Pa da, ona kompozicija što ide, ovaj, kako se, Funeral for Mary, nešto tako, Mary Queen. Kasnije isto imaš kompozitore, pričamo sve do 20. veka nekog, gde, dakle, onaj opseg istorije muzike koji se uči u srednjim školama na fakultetima, ti uvek sada kad kaže bilo koji da izvođač u pitanju, recimo na klavičembalu ili na orguljama ili violina, uzmi koji hoćeš instrument, klavir, kaže svira Bach. Uvek je to čiju kompoziciju svira, da, iznad toga ko je sam izvođač. Nema, to je odmah do naziva, u suštini. Davno je to bilo, slažem se, ali recimo pre 100 godina su da kažem, kasnije se pojavio neki model. A baš je bilo neko briga ko to svira. Da. Mislim, on je to napisao, to je to. To je delo, tu se završavala stvar. Ti možda uzmeš gitaru i sviraš po tim notama. Ali u momentu kad dođe do toga da je muzika nešto što možda snimiš, pa da ide dalje, tu se menja stvar. Aha, dosta se menja. Odnosno, već sa pojavom ovog muzičkog teatra u Britaniji, se menja pristup, znači nije više skroz taj klasični, jeste u početku musical bio to kraj 19. veka, kraj 19. veka, musical kod nas je, ne znam da li je do dan danas zaživao kako treba. Mi nemamo jednu postavu, mi imamo jednu postavu, a recimo u Londonu imaš za svaki musical imaš po jednu rezervnu koja isto rastura kao opera. Dakle, napraviti, doći do tih visina, da je to posao, da to turistička atrakcija u suštini, da ljudi gledaju ovaj musical, je baš bio veliki journey. I tu se menja malo pristup. Ja kažem, ti ko repetitori za musical su najluđi svirači ovaj, klavijera koje znam. Moraš biti specifično talentovan za to, ali da sve to ispa. Ima onaj tip što prati ove voditelje, sigurno si gledao. Gledao sam, pa to, da, političare, voditelje, da. On prosto, to mu je posao. to je njegov posao. On tamo dođe, sedne za klavir i cepa. Jer, mislim, moj pristup musiclu nije takav, meni se ne da raditi ovaj, sa svim, može, ali to je već 100.000 puta rečeno u raznim izričajima, meni je mnogo važnije da ja imam neku emociju koja mene drma u tom momentu. Šta je kod musicala, ti je štos da moraš da se isplaniraš da će to da bude za 5 godina tek ili možda za 10. Dakle, ti ako nisi spreman da čekaš 10 godina da se to realizuje, a i ako smatraš da to neće izdržati zub vremena, ovaj, od toga odustaješ. Desilo mi se da sam skupio čak jedan ceo musical ovaj, kroz period od 15 godina. Nijednu pesmu nisam seo, sad ću da je napišem. Nego je, to se desilo tako da sam baš puštao, da kad dođe, došlo je. Usviram i to je to. I sad je to neki koncept i stvarno to ide jedno s drugim. Da, to je sigurno, mislim, evo, pošto se ja bavim muzikom, muzika podrazumeva, a naročito stvaralački taj deo, podrazumeva i taj moment inspiracije neke. Dakle, to nije baš u saglasju sa tim, da kažem, muskokapitalističkim pristupom. Ja imaš rok 2 meseca, pa ti moraš da napraviš nešto. Aha, onda aha. Se treba usklađavati sa tim. S druge strane, pomenuli smo autore, pomenuli smo kompozitore, pomenuli smo izvođače. Izvođači su svakako u savremenom dobu priznati, popularni. Ajde, to je možda zgodna reč, popularni. Posebno kod nas, u mainstreamu pevači, pevačice,
Da. Gotovo da niko ne obrati pažnju na, recimo, u tim emisijama, ukoliko se desi da ih prati uživo orkestar, ni da se najavi taj orkestar, ili se da, možda nekada pomenu fusnoti. Pa dobro, nekad je bilo ono orkestar PCA Jankove, orkestar ova, ne znam. Međutim, ima dosta tih, emisija gde se bukvalno čuju matrice, a i pevač peva, i onda se oni takmiče. Sad, recimo, mene interesuje taj moment, taj pre nego što dođemo na to, šta je izvođač, šta je kompozitor, šta je autor, šta je aranžer, šta je orkestrator, taj deo kompeticije u muzici. Recimo, koji je tvoj stav prema tome? Postoji takmičenje, kaže, takmiče se ko bolje peva ili... Pa vidi, sad će drugo da radi, mislim, čekaj, ovo ima to, može to, to će da izgura, hoće da bude najbolje, hoće sutra peva po ove folkotekama u Nemačkoj, razumeš, uzima 3-4-5 hiljada za veče, ej. Pevač koji do juče, mislim, do pre tih, recimo, Zvezda Granda, ni sam za sebe nije čuva, kamo li publika, a sad dere tamo, svi hoće njega baš da slušaju, i dalje mu ne zapamtiš ime i prezime, ali oni znaju. Meni je to apsolutno jasno, motivi su mi, da kažem, onako, mogu da ih skapiram. Međutim, sa stanovišta jednog čoveka koji se ipak u celovitom obliku bavi muzikom, da li uopšte sa neke više lagi, iz više perspektive, odnos prema tome, ne mora to da bude Zvezde Granda, čak ni ova emisija dobro, sada, sam, nego recimo, primjer, radi, može biti recimo bilo takmičenje u oblasti može klasične biti, muzike. Ja imam talent, on je američki. Recimo, ali vidi, klasična muzika, dobro. Klasična muzika, znači postoje takmičenje muzičkih škola, festivali, gde se takmiče ljudi. Baviš se muzikom i da li je moguće izmeriti uopšte u muzici da li je ovo bolje ili nije bolje? Da li je to u kom... Da li je u kom, savršeno ili je još savršenije? U kojoj meri je to slično, odnosno različito od nekakve matematike ili fizike koju jedni si malo pre... Jedno je jednakije od drugog, to već da kažem. A vidi, postoji, dakle, onaj minimum, mislim, to jest maksimum same tehnike, samog mehanike, koji se stiče normalno tabanje. A onaj deo koji čini u stvari, koji prebacuje, koji razdvaja prosečne od nadprosečnih je, ne znam, uvek kad je klavir u pitanju, Keith Jarrett je po meni, za mene je bio revolucija, jer pre toga nisam čuo nikoga da tako svira. A bilo smešno, pošto je, u to vreme sam svirao harmoniku u nekoliko kudova sam vodio orkestar i ko repetirao tu na probama, deči, odrasli, ne, to je baš bilo furiozno. I non stop mi je harmonika bila u gepeku od kola. I kad god je neka prilika, negde smo na žurci tehno, recimo, ide se na after, završi se sve, negde smo sad na Petrovaradinu, opa, vadi se harmonika. Pa se desi ono tu neki turisti, ono Japanci, dolaze pa te slike. Mislim, u svakoj prilici je bila tu harmonika, svi su već znali. I neko ono novosadsko društvo, je široka auditorijum je čak i priželjkivao, jer ti nastupi su bili zanimljivi. Ali, kod druga sam bio, koji je već znao za Kidžereta, ja sam nešto svirucko, a on je pustio da ovo ide. I ja sam svirucko, nije ništa rekao, nije ono kao, slušaj ovo, samo je u jednom momentu nisam više hteo da smetam čoveku. I od tada sam i ja počeo da sviruckam drugačije. Dati novi polet, jer saznaš. Ja volim kod muzičara, ali znam sve o njemu. Znaš, ko je, odakle, šta je radio, zašto, i da bi znao onda kako je došlo do toga što je napravio. I Kidžeret, on ima specifičnu tehniku, to ti kada daš njegove prste, niko tako ne svira. Poluje sam ovog, nešto je akademiju završio jako mlad, IQ 108, nešto jako visok, čudan tip, kojem sam od tog, kad mi je ušao u prvi put, od tad mu verujem. Dobro, nisu svi slušalci muzike, ali onaj ko ide na Kidžerata, ko kupi kartu, to se godinama unapred kupuju karte za njegov koncert. Da, svakako je fenomen. Da, više od godinu dana je bilo da ti recimo u Kelnu možeš da čuješ.
čuveni onaj njegov Kemski koncert je ispao tako zato što klavir nije bio onakav kakav je trebao da bude spreman za to. Jeste to sve ono najskuplja moguća oprema, ali prosto nije bilo to nešto, nije bio zadovoljan. I on je nervozan ušao u to i napravio je možda najveće klavirsko. Koji je to žanr? Šta on, mislim, koja je to muzika? Šta to je to klasi? Znači, ja ne znam gde da se podvede, ali da je događaj, to je nešto drugo. Jednostavno, to je događaj. To unutra se, on klavirom vodi kroz svetove, kroz razne dogodovštine i na kraju nekako te prizemlji i ideš, verovatno ne možeš da pogodiš vrata i tako to, posle takvih svirki. Pomenuo si taj koncert u Kelnu, sad mi ovako digresija mala pada na pamet. Mi smo već godinu dana nekih bez takve vrste događaja i u Srbiji, ali po čitavom svetu. Da, ali je katastrofa. Da, ali da li je, evo recimo, kako vidiš budućnost u tom smislu izvođenja tog momenta gde se izvođač sastaje sa publikom in vivo, uživo? Da, što je u suštini osnovna stvar koja teži i jedan i drugi, i onaj koji izvodi i onaj koji dođe na ovaj koncert. Hoće taj doživljaj. A kad gledaš preko YouTube ili gledaš iz one plastične kutije, nije to, ali može čovjek da se privikne na sve. Mi smo vrlo prilagodljivi. Pomenuo si malo pre, odnosno u razgovoru smo provukli tu priču o izvođačima, kompozitorima, o ljudima kao što si ti, recimo, koji rade jednu, drugu, treću, petu stvar nekako celovito. Da ne postoji ništa. A postoji jedan moment, na to sam htio da te pozovem, a to je kantautor. Kantautor, recimo, meni pada na pamet sa naših prostora Arsen Dedić, ima tu nekih drugih značajnih, ali prema mom nekom skromnom mišljenju, a znam da si ti isto poštovalac tog njegovog dela, rada, nemam izbora, muzike. Nemam prosto dobio da. Me od starta. Sad, kakva je razlika i kakav je tvoj pogled na taj moment i na taj način stvaranja i življenja sa muzikom i kroz muziku, taj kant autorski, gde je neko autor kompozicije, teksta i sam izvodi to, da. Između ostalog, mada je on komponovao i za film, i za serije, i za pozorište, dobro, i za neke druge izvođače, da. A s druge strane imamo recimo neke mainstream zvezde koji nisu od skora, nego postoji to iz doba, da kažem, stare Jugoslavije. Smo imali neke super zvezde koje su verovatno bile... Branko Čolić. Na primjer, misliš, da. U tom smjeru, da. Da. I Arsen mu je pravio jednu pesmu. Tako je. To je legendarna stvar. Možeš neku paralelu i vidi ovako, sličnosti, znači, razlike. Kad si rekao kant autor, normalno, Arsen, zašto pada prvi na pamet? Ne zato što je zato što je on broj jedan, jer mislim broj jedan, prosto niko toliko poštovanje i uvažavanje nije ni jedan muzičar ima, jer on je smatran i kao veliki gospodin i kao čovjek koji je elokventan i neverovatna jedna pojava, a muzika, koju god muziku da je napravio, to je bilo nešto što pre toga nije postojalo. A, znaš kako je rekao Johnny Štulić, koji je kant autor, on kaže, znaš, kao sad, da vidi ko je, koliko napravio, kao, a to je kao rock'n'roll, to novi val, to je promašena investicija, to nije trebalo da se desi. Kaže, ima, evo, recimo, ja imam možda jednu pjesmu, kaže, Brega ima možda dve, tri, a kaže, Arsen ima 7-8, kao, možda i 10, kaže. I, to je to. Mislim, ja tu Johnny-evu konstataciju uzimam zdravo za gotovo. On je rekao za Breginu pesmu, tako ti je mala moja, kad ljubi Bosanac, da to njega ubio, da ništa jače od toga ne postoji. Ali to je ta jedna, kao što mu broji, od dve ili koliko. Da, verovatno je povezano i sa tom. Posle on sebi dodao da ima 5, recimo, kao imam ja ipak 5, iako ima 200, koje mi ne možemo da odredimo koja je bolja od koja, tako? Složio bih se, da, ja sam isto
upućen sam u rad i poštovalac sam njegovog rada i grupe Azra i svega što je napravio. I ove Smirijade i ne znam nija što je preveo Ilijadu, ali je. Njegov prevod je ništa bolje od njegovog prevoda. Mislim, nemam papir, nisam došao do knjige, ali postoji. On ima čak jedan kanal 10 godina, čini se, pošto živi u Holandiji. Gde sve odsvirao pesmi. Mislim, što se zove Petar Petrović ili Petar Popović, tako nešto. Gde sve, da, sve što postoji, ali u onoj staroj produkciji, onoj sirovoj, azijskoj, da. Da, zvuči sve kao i 70-ih, zvuk gitare sa ovim efektima. Ali ne, nevjerovatan ti. To su bila neka ipak druga vremena, dakle, to je iz prošlog veka priča. Taj tip sada da napravi bilo što, znači, ja ne znam kako ga ništa ne goni na to, kako je moguće to. Zna koliko bi, koje bi to čudo bilo. Ali možda to nije motiv. Evo sad bih te... Ja mislim da on ima obavezu prema nama. Mislim da mu je to obavezu pre nego što umre. Nešto uradi. Dobro, lepo zvuči to što si rekao, ali ne bih ja nametao to njemu kao obavezu. Okej, dobro. Mada... Ja sam strog. Da. Složit ću se, da. Ono, baš kad si pomenuo to, svestan je sigurno koliko bi napunio sala, koliko bi to bilo praćeno, koliko bi to bilo na nekom Spotify-u, Deezer-u, ne znam ni ja šta već, ali baš što se toga tiče, hteo sam da te upitam za jednu stvar, a tiče se recimo mladih ljudi koji se bave već muzikom. Ajde prvo da se pozabavimo ljudima koji su već u tom poslu nekom. Koji je motiv bavljenja time i koji je tvoj pogled na to? Dakle, motiv može biti, evo recimo iz neke moje optike ovako, ljubav prema muzici, prema izvođenju. Prema životu. Prema životu, ajde da kažem. Ali ne bih ja tu rekao samo izvođenje, dakle i ovaj stvaralački deo. Da, izvođenje je nekad jednostavno mora biti da bi sve to postojalo. Ali uz to postoji ta želja za popularnošću. Apsolutno, da. I postoji možda treći motiv, ajde ugrubo bih rekao, zarada, novac. Da. Misliš, šta pokreće jednog muzičara da... Pa, samo je bitan redosled toga što si rekao, kod koga. Znaš kako kaže ovaj iz INXS, Michael Hutchins, kao oni nikad nisu planirali, on nikad nije planirao da bude slavan, a pogotovo ne toliko. Da ga bukvalno pojede u nekim trenucima da nema kontrolu nad svojim telom. Znao da će biti to, da je to, da ga vole ovo i oni, ali sad odjednom ga voli ceo svet. Mislim, zaslužuje to u tom momentu, ali čoveka jednostavno može svašta da mu se desi od toliko napona koji je. To je Freddy jedino možda mogao, a i nije više, on je izgoreo. On je mogao da nosi publiku tu, da radi s njom što hoće. Od velikih izvođača, da kažemo. Da, nije Freddy, misliš na Freddy Mercury. Freddy Mercury, ma da, Freddy. Da, dovoljno reći Freddy. Jako mu je to umetičko ime. Faruk, da, Faruk Bulsara. Bulsara, da. Inače, rođeni smo na isti datum. Ja sam ga dodatno voleo zbog toga. 5. septembar, da. E, pa inače... Majka mu je nadenula to ime i prezime to Freddie Mercury. Zezaš, to nisam znao. To sam čitao. Baš sam dobar, kako kaže Freddie. Znači, Mercury, majka mu se bavila ezoterijom i znala je da, pošto je Mercury kao Merkur, vladar je znaka device. A, tu je već. S obzirom da je rođen u tom znaku, ona mu je dala to kao Freddie Mercury. Da, on je uvek volao da brinu neke žene o njemu. Mislim, čudni su to tipovi, koji ima u sebi nešto toliko snažno, David Bowie. Ali i on se pojavio tako što ga je žena. Da, što mu je bila devojka, odsvirao joj je on u Major Tom. Znaš kao odsvirao ti, koji joj je dečko, kao sad su upoznali, mladi dečko, David Jones. Ona mu je smislila, da, ta devojka mu je smislila Bowie, kao to je bio neki nož. David Jones, mislim. John Smith, znaš. Ali David Bowie je već sve promenio. I pritom je on bio kameleon u svakom smislu, i fizički i muzički. Pratio je, svaki taj njegov fizički oblik je pratio novi muzički oblik.
naravno, pukao je bio u jednom momentu od svega. Ali se pokupio i uspeo je da bude i dalje ono, kralj. Taj poslednji album njegov je nešto nedostižno za ljude iz te branše. Da, svako, fantastičan. Ne, to niko nije ni očekivao, pogotovo nije očekivao da će da umre dva dana nakon objave pesme. Mislim, sve, ceo život mu je bio umrst. Da. Čuveni David. Sad si pričao, odnosno pričali smo da, ja o izvođačima. Ja samo o parama ne pričam, ja to sam već rekao da ne... Pa da, rekao zato što si, mene da. Nije nikad pokretala, zaradit ću lovu, ali imaš ljude koji vole i lovu, što, mislim, meni ne smeta, mogu da ga razumem. Pa to mi je, pošto sarađujem sa Tončijem Huljićem već 10 godina... To sam upravo hteo taj deo da te ubacim, taj... Pa on mi je jednom prilikom rekao, kaže, ma, znaš gde je problem, kaže, kao, koja je razlika između Hrvata i Srba po pitanju kaže, Hrvati hoće da zarade od muzike, to je, i ako im ne ide, oni batale. A kaže, Srbi žive za muziku, ono, koji je njegov doživljaj. Znaš, on obožava kao, znaš, uglavnom su mu saradnici odavde. Većina saradnika su dobro. Imaju i tamo fantastični, normalno, klapu će da uzme tamo i, ne znam, mandolinskinju, ovu Sanju, koja je nešto nevjerovatno. Pomenuo si to, da, to se tiče ovog tvojeg drugog dela stvaralačkog, da kažem, ovog... Podizvođač, Radova. Da, podizvođač, ne bih ja to... Ma dobro, mi se srezamo, tako da, mi o... Ali recimo, ajde, ako napravimo paralelu sa tim, evo sad smo pričali o nekim značajnim ličnostima iz oblasti, odnosno iz te grupe kant autora, a onda iz nekih pop rock ikona koje su obeležile 20. vek, pa si pomenuo Bowie-a, Stevie Wonder, ajde, okej, rekli smo i za Queen, i Freddie Mercury. A od kant autora nismo rekli John Lennon, a dobro, idemo dalje. Ali ono, hteo bih da napravimo, odnosno tvoj neki pogled na situaciju koja bi se ticala istog toga, ali u oblasti kompozitora filmske muzike, pošto si, eto, sticam okolnosti 10 godina. Gde me tu ubaci? Pa recimo imaš... Kao, moraš mi dati još jedan termin za emisiju, sad u nastavku, ako hoćeš to. Znaš, imaš one celovite, koji su od, ono, sistem ključu ruke, from scratch, a postoje i oni koji angažuju, čiji veliki deo u krajnjem proizvodu je zasluga orkestratora, aranžera i neki, recimo, John Williams, ajde. Oh, da, vidi. Samo da, eto, da upoznamo gledalce sa tim, poznato je ime i prezime. Da kažemo, ko je John Williams, da nije onaj gitarista koji, da, to je za frekancija, što sam ja dugo mislio da je on odsvirao i tu gitaru. Da, inače postoji, da, iz muziku iz Deer Hunter. Čuveni kompozitor John Williams. A John Williams, kompozitor, je nešto potpuno drugačije. A gitarista je također čuven. I on je klasični gitarista i jako i dugo sam mislio da je ovaj, u stvari ovaj kompozitor odsvirao i tu gitaru, šta mu teško. Ja, znaš da on svira Henry Mancini, aj kad smo već kod njih. Henry Mancini je ono isto, ne, Moon River, ne znam, Pink Panther. Ima ono dan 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 dan, e to svira John Williams, kompozitor, kad je bio mlad. Muo se po studiju i ajde kao da sve. Inače, mislim da je on nešto hornista ili tako nešto. Neki duvački instrument je završio akademiju. Ali, pazi njegovu priču. On je sin bubnjara koji je radio u Hollywoodu. Kao, znači, ako čovjek ima, ne znam, 90 godina sada, kad je to bilo? Hollywood je imao band koji tu svira i snima. Jel mi imamo uopšte, smo ikad imali tako nešto? Ba dobro, možemo kažemo ovaj orkestar RTS, ali RTS nisu nikad, pa dobro jesu sad, kažemo, otpisani, ne znam, odsvirali su neku muziku, ali nije to, mislim, to posao, oni su svirali svašta, su morali da odsviraju, a ovaj čovjek sam svira bubanj. Kad pitaš da li da bude neko instrumentalista ili kompozitor, znaš, sve zavisi gde si i šta je, koja je potražnja. Znači, taj John Williams se tuda moto slušao to i to, prosto talenat njegov je primao, na taj talenat je primao najbolji mogući proizvod
Pričamo o John Williamsu, kompozitor. Naravno, ovaj John Williams, gitarista, ja, osim ove, Alhambra i ta kavatina iz Deer Huntera, ni ne znam nešto sada je značajno za mene, mislim, vjerovatno je cvirao svašta. Ali John Williams, kompozitor, dakle, izrasta u ovaj mladog junošu koji... Koje su one, recimo, evo, za gledaoce, koja su ta neki filmovi koji poznati? Pa, pa pre svega oni sve filmove Stevena Spielberga ovaj, je on komponovao. Po meni je Schindlerova lista, da, kao pogledaju film, obično tako sarađuju. Znaš, svako ima svoj način saradnje. Taj, kao kad postoji već ustanovljen reditelj, kompozitor, ono, Lynch, Balamenti, ne znam, ovaj, ko je Hans Zimmer, dobro, Hans Zimmer sa svima, Hans Zimmer svima, on je trenutno, ja mislim da ne postoji niko, kad kažemo ono, isporuči muziku, niko ko može brzo, efikasno i koliko hoćeš i šta god, i da nema šanse da ovako budeš miran kad to svira njegov. Ovaj, pogledali su tu Schindlerovu listu i on je ovaj, izašli su kao sad, uvek tako radi. Sve, sve smontirano, samo fali muzika. To je princip koji, recimo, ja ne mogu tako, znaš, ja moram biti u toku, ono, odranije. Još možda od scenarija mi treba neke stvari, ali da dođeš tu već kad je sve gotovo i ispeglano i ti onda, to je neki njihov sistem. Izašli su kao, izvini Stevena, kao, ali ja mislim da treba bolji kompozitor od mene za ovoga. A Spielberg, tačno, kao, ali svi su pokojni, znaš, tako da moraš ti. I napisao onaj komad koji, opet, izvođač, Perlman. Mislim, znamo koja je tema i sve o čemu se radi. Biran je taj, inače, Perlman, Yitzhak Perlman je bio violinista na krovu. Čuvaj. Tako, to ga je proslavilo. Ovaj, po svetu. Ali, ovo što je odsvirao tu je, to je to, to je kraj. Kad John Williams, šta? Jel ima šta dalje da se priča? Pa recimo i ovaj od skoro upokojeni Ennio Morricone. Da, vidi. Ennio Morricone izmislio novi, da. Williams nije patentirao zvuk. Njega možeš čuješ kod Holsta. To kad mi otkrio jedan drugar, ovaj, da postoje baš velike sličnosti, nego potpuno skinut ovaj aranžman za ovaj, kako se zove, Star Wars. To me šokiralo, da je to Holst 50-60 godina ranije već napisao. A Morricone nema, pre njega nije bio niko, pre njega nije bio on. To je to. On je najveću slobodu imao u korišćenju instrumenta za orkestraciju, po meni. U trenutku kada stvara, kada postoje neka pravila, taj biznis drugačije je funkcionisao. Tad si imao bendove koji moraju da sviraju, recimo, radijsku muziku. Morao si da imaš program, a nije bilo ovaj, da se kupe ploče toliko, ne znam, nije tamo 60-ih. Stipica Kalođera ovaj, je 5000 aranžmana bio pred 15 godina, je imao 5000 aranžmana muzičkih, a inače završio medicinu. I on i brat, i on i Nikica, nevjerojatni ljudi. Kaže, pa nema šta, dođeš tamo, kaže, u radiju, zapisati, moraš napišeš, ne znam, toliko i toliko aranžmana, taj dan mora da se odsvira, jer nema programa ako on to ne napravi. To je njemu postalo matematika, znači više ni ne razmišlja šta se dešava. Da bi došlo do najboljeg isproduciranog albuma veka za Hrvatsku, ovaj, Ministarstvo straha od Arsena Dedića. Ne znam da li si slušao taj album. Jes, mogu da slušati. Da, ne da li si slušao, nego da li si ga živeo, jer je to nešto nevjerojatno. Sad, u svetlu ove priče cele, šta bi Marijan Babić kao muzičar i multiinstrumentalist, ali pre svega harmonikaš, da kažem, izvođač, aranžer, orkestrator i kompozitor,
Da, kao... Ajde, izvini. Čiko Kajetan. Ne, okej, okay, nego Čiko Kajetan. Ma ne, super. Zostavio nešto. Ne, nisi ništa izostavio, šta bi, recimo, za prijatelje Čiko. Šta bi poručio ti, ili, recimo, ako bi mogao sebe da staviš u poziciju da si neko ko počinje. Ne pričamo o formalnom obrazovanju, bilo čemu, nego upoznao si muziku, našao si sebe u tome na neki način, ali ne kao samo konzumenta, nego kao neko ko bi se i bavio na neki način tim. Da. Šta bi rekao ti, recimo, nekom Marijanu od 15, koji ima 15 godina sada, ili prosto nekom detetu sa 15 godina? Ako bi se obraćao Marijanu od 15 godina, rekao bi mu, jer taj Marijan imao band, ono, Motherfunkers, rekao bi mu, sine, u Beograda ideš. Tamo ćete nešto napraviti, nema, odatle nećete niko nikad čuti, a stvarno su loše bile te pesme. Nekom od 20 i nešto godina bi rekao da ne može da ima bend od 50 ljudi, da nikad to neće biti isplativo. Džabe, Bogdan Đorđević je rekao, pa svedite se, moram, znaš, ne mogu za vas kao prevoz, samo koliko bi koštao, kao i da se svedete, opet kombi, jedan kaže, do Beča košta 1000 eura, znaš, vas 8 da svira, znaš, probaj to na 4 da smanjiš, a ja, šta na 4? Da si lud, znaš, šta će ostati ako ostavim samo 4 instrumenta, ko će to da, znaš. Nikad nisam razmišljao o muzici da će to da bude, jedno pa sad je to odjednom nešto drugo u tri instrumenta. Ne idem sa tom težnjom da napravim pesmu, sad svi pevam. Što kažeš, kantautori, oni može samo i gitara i sva publika peva uz gitaru. Nekad ne mora ništa, svi samo pevaju. A moju muziku, mnogi nemaju pojma da su je već čuli, da je slušaju možda svaki dan, da se vrti po televizijama. Kad smo već kod toga, evo ja ću pomenuti par stvari, ali to je TV serije Stela. Sećam tog jednog jako lepog aranžmana koji si uradio. Pitanje je bio neki izbor za... pa ne, to je serija generalno. Da, serija, takmičenje. Da. Takmičenje, ali je devojčica jedna pevala Da, to mi svi kažu. I to je zanimljivo što, recimo, moj drugar, iste te moje folklorne avanture, koji je moj prijatelj, obožao, i on je ono, čim smo se upoznali, obožavao Tundre, doveo Tundre u Debeljaču. Oni su inače cirkuzaneri. Oni što njegov otac je vozio Zid smrti. Čuvena pesma od atomskog skloništa, Pakleni vozači, je posvećena njegovom ocu i stricu. Da, brata rođena na Zidu smrti. Otac i stric njegov, upoznao sam ih naravno. Ima majicu od pokojnog, jednog od braća. I nađ, porodica, genijalno. I kako se zove, on je, ja sam objavio kao tu pesmu i nešto sam potpisao da objavio sam taj klip i on se javlja, kao, jel mi veruješ da sam razmišljao, znaš, obožava to stvari, kao, ali svoje vreme razmišlja jer nigde ne piše da sam ja to radio. Ali negde čuo da sam ja unutra, ali nije smelo da me pita, kao što bi ja bio tu. I tako, desite zanimljive stvari. Inače, ta serija je imala svašta. Tu sam radio aranžmane pesama koje više nisu ličile uopšte na sebe. Posle bio i film, koliko se sećam, igrani Larin izbor, pa posle serija. Ma bio je, da, radio sam sa Punica i tih humorističkih hrvatskih na lopate, što se kaže, 1000 i po epizoda, ja mislim, razno raznih, da. A da tu ne ubrajamo sve ostalo predstave, nastup. Mislim, da, neko bi rekao kad to sve može se stigne, ali... Veliki posao svakako, ali i tvorac i ambijentalne muzike, ili da? A to je nevezano sad za ovu industriju u kojoj si angažovan, nego je opet... Vidi, znaš kako ja neke te stvari, ne znam, pazi, šta bi rekao da ti kažem, napravim oscilatorsku, mislim... Da se zezam, ima prijatelj neke mašinčine, ono, stare po 30, 40, 50 godine, ogromne neki oscilatori koji puštaju neki zvuk. Evo, ovo što sada slušamo se zove kako? To je neki studentski, ne znam ni da li studentski film. Zidovi slobode se zove, neke, kao potpori nekoliko prije, odnosno omnibus. Nekoliko priča koje su povezane, a sve se dešava u jednoj zgradi.
ne znam, ima i mrtvih, ima i, ali nekako sve je neka melanholija, neka ono narandžasta, zagasita, siva boja i ovaj, i takva je i muzika, znaš. Često mi se dešavalo da kažu, treba mi plava boja, treba, na, ja tražim, meni bez scenografije ja ne mogu da počnem da razmišljam, moram da vidim koji je kolorit, ovaj, vizuelni, da bi to upotpunio ili već išao iz kontra, to je tvoj izbor već. Ko zna? Da, to je što kaže ono boja tona. Jer pričaju ljudi, ja recimo kad radim sa decom, pričam o tonu i karakteristikama. Kaže, ton ima svoju jačinu, trajanje, visinu i boju. Pa kaže, boja tona. I sad si me podsjetio na to, boja tona, da, može boje ton iste vasine. Koji instrument izvodi. Međutim, da li ton... Da li, a šta kad rade dva? Pa ovaj video, ali da li zvuk sam taj ton ima neku korespondenciju sa ovim bojama koje vizualno percipira? Ima negde ovaj grafikon kao kako je koji kompozitor video koji akord, mislim koji tonalitet. I ne vide svi isto. To me jako interesuje. Da, to će ti negde ovaj postati. Što si je da pošto ima 12, hromatska lestvica 12 različitih. I to je to, sad ne mogu da setim da li ima i durska i molska podela, da li su po dve, ali znam da je, nijedan nije imao isto. Recimo, često se dešavalo, da, G-mol da je tamno plavi, i meni je tamno plavi. Meni je recimo G-mol tamno zeleni. Eto, vidiš, da. Mi bili bismo neki tamno tirkizni da sviramo, a? A C? C, vidi sad. Kad sam pisao pesmu iz C, inače na stihove ovaj, Crnjanskog Sumatru, to mi je možda jedna od najlepših ovaj, balada. Kao, ne znam, mislim, ja ne znam da napravim balade te kao Bajaga ili ne znam, Brega ili... Ovaj, ali može se reći da je ovo jedna nježna. Ovaj, numera peva koleginica, prijateljica, Verica Zubović, nekad sad Peć, čuveni novosadski sopran. Ali kod mene ne može tu da peva to, nego kako se peva ta pesma. Ja sam joj uvek bio ona, jao, i sad ti hoćeš ovo, ti hoćeš, daš. Ali se potrudi, uradi sve kako treba. Ta, recimo, pesma mi je bela. Se bela? Da. A ja, i ona je doživela, pazi, pošto u pesmi ima samo klavir. Evo, ja ću odmah reći, moj doživljaj C je bela. E, samo ću napomenuti da ovo nije C dur, nego onaj 7, 9, kako već ovaj, zovete vi gitaristi. Znači C, E, G, H, D, recimo je. I svaki akord koji hvatam sa tim još ovaj repovima. I ona je recimo imala doživljaj kao da je, da, ovo se dešava na mesecu. I njoj je isto belo. Ali C dur mi je i narandžasto nekim drugim ovaj, situacijama, kad ima ritam koji je dobar. Mislim, ovo je naš priča koja, mislim, ja sam iskren, znaš, neću reći ovaj sutra nekome da mi je crven. Ovaj, da, meni je recimo D narandžasto. I uvek je D narandžasto. Da, vidiš. E, je žuta. Ali vidiš da gravitira sve to. E, inače, kažem, 12 hromozoma sam htio da kažem, hromatska lestvica. I 7 diatonskih. Da. Ali tih 12 su bitni zato što ovaj, drugaru našem zajedničkom Saletu sam za neki, to je bio festival, mislim, prvi, ja mislim, njegov festival, nije festival, to je kao seminar ovoga, na Rtnju. Pozvao me da ja, recimo, bio je 7. avgust, pozvao me da li mogu da nastupim 10. avgusta, ovaj, sa nečim svojim. Pošto se znamo ceo život, ja ovaj, bio je slobodan da me pozove tako u cajtnutu. Ja sam u roku od ta 3 dana napravio 60 minuta muzike, napravio sam ih u razmerama, on ima neke razmere, 4:2:1, koje su važne, ja sam svu tu muziku ispodeljio na 4:2:1, i time sam napravio mustru ovaj, koliko će koja numera da traje u kom tonalitetu. I tu sam nasložio to sve što ide, zove se Rtanjski spektar, se zove ovaj kompozicija. Dakle, tu imaš i Vlaške, babe koje pevaju Vlaško, ali imaš i, pomešao sam
Vlaško i Srpsko, da kažem, do Hajduk Veljko i tako dalje. Ali ima i John Williams iz IT-a u jednom momentu leti, pošto on meni rekao, odatle ću, kao, pošto sviram u Rozalimu, u jednom momentu zovemo vanzemaljce da dođu. Aha, dobro. I u sred pesmu ide, ničim izazvano, ide IT harmonika i ta moja podloga. Znači, ja sam napravio podlogu 60 minuta i nastupio i uopšte nije lošo. Znaš, boje su se ređale na ekranu redom. E sad, tamo sam ih posložio da idu logično, ne znam, od žut, ne, od nekih, recimo žuta, narandžasta, crvena, sve kako ide dalje, da. I to mi je bila cela scenografija za to, recimo. Zanimljivo. Sve, tako da sam ja malo opterećen s tom vezom. Da. Kao... vizualno, auditivno. Pa da, mislim, moram biti zbog samog posla kojim se bavim, ali ima nešto mnogo dalje možda se ode. Ako, verovatno, da. Ja to mi je pitanje šta te goni da ideš dokle, ali znam da nikad pare neće biti, za mene, varam. Složio bih se. Ajde da završimo emisiju sa jednom opštijom temom, a to je uticaj muzike na ljude. Kako uopšte muzika utiče na ljude u najširem mogućem smislu, da možemo se dotaknemo i neke savremene muzike, nekog savremenog mainstreama, da kažem, nekog na svetskom nivou, ali i muzike neke tradicionalne, recimo, znam da ti je poznata tradicionalna muzika sa našeg podneblja. Vrlo. I taj uticaj, recimo, na našu zajednicu, na naše pretke, šta bi imao da kažeš o tome? Da, kad smo prestali da kuckamo u neke udaraljke, kad smo počelo sa frulama. Ja bar tako ne znam, mislim, nikad nije to dokazano, ali meni tako ide logično da je frula autohton naš instrument, naša frula, ono koju je danas Bora Dugić proslavio po svetu, nemaš nigde takvu frulu. Ima razne frule, ali nema ta. I niko je ne svira na taj način sa tim ukrasima, uopšte ne postoji. E, da se vratimo na 200, ne znam koliko vekova unazad, kad je neko izdeljao to, počeo da svirucka, krenulo je da se šire. Znaš kako kaže Bora Dugić? Kaže, ti kad duneš u taj, kaže, moraš da paziš šta sviraš kroz frulu. Jer kad duneš, ona ide ravno do svemira, ide taj zvuk. I tamo ostaje. Znaš, on ima lep doživ. Toga što radi. Inače, profesor matematike, čudan tip. Počeli su ljudi da to osjećaju kao melodija da ih pokreće. Posle toga je služilo za drugarske večeri koje su se dešavale posle teškog dana rada u njivi ili već gde su, da, šta. Mislim, šta si imao ti tada, kao, koje su tvoje potrebe? Imao da jedeš, da... I mislim, to je to, da bi ovo ideš da radiš, a posle da bi ono drugo, jeli, uveče se nalaziš negde na... Obično su sva ta sela imala neki kružni ili već kakav amfiteatrić koliko treba da bude i sad je to sjelo ili je prelo ili je već kako ga ko zove i tu kreće. Kreće svirka, kreće, svi se opuštaju i kolo i dakle sve što se dešavalo je uzrokovano time što je postojala muzika. Mislim, šta je prouzročilo, šta je došlo prvo, šta drugo, to uopšte više nije ni važno. Bez muzike to ne bi funkcionisalo. I to je bilo mesto gde oni dovode sebe u, kako da kažem, pročišćavanje aure, recimo, da kažem, njihovo dnevno od svega i svačega što se dešavalo pre toga, da. Dobar izraz. Da, čućeš uskoro nešto oko toga. Za sad ću biti tajanstven. Strpljiv se. Može. Sad, pričao si tu o nekoj istoriji od neke prve frulice pa do Bore Dugića, ali se to tiče našeg podneblja. Recimo, kakav je tvoj utisak i kakav je odnos prema istom pitanju, ali kad je u pitanju savremena muzika, znači pričamo o mainstreamu, o nekom pop roku, o muzičkoj industriji uopšte, na svetskom nivou.
Pa dobro, pazi, svaki taj žanr ima svoju publiku, ima svoju gužvu. Znaš, Arsen je recimo, Arsen je rekao da bi najviše volio da je on izvođač i da ima dvoje koji slušaju, jedan koji ga voli i drugi kojem se ne sviđa. I to je njemu dovoljno. To u poznim godinama, dok je kao mlađi nastupao po Južnoj Americi pred 50-60 hiljada ljudi. I njemu nikad nije bilo jasno zašto Đoka Balašović svira pred toliko ljudi, a naziva sebe kantautor. Jer to nije, to su koncerti, ali to je kao disco klub Balaševićizam. A recimo tehno muzika. Znači, ovo sam krenuo od nečega što možda jedan čovjek, Ibrica Jusić svira, sam ovaj njegov pas i ti ja sjedio pivo vino i sve bi bilo okej. Okay. Ništa nam ne bi falilo. A već da ima hiljadu ljudi, nije to to. Dakle, postoji mera. Šta je za šta? Ti kad imaš tehno, ti imaš, možda imaš 10.000 ljudi, koliko već, 100.000, mislim, to je neograničeno. Koliko možda da stane i dokle se čuje muzika. I svi su u jednom istom pokretu koji vremenom dovede to kao neku kolektivnu svijest u vinglu. Odjednom je to, odjednom možda ostaš sve ljude koji su oko tebe i znaš da se sad, to je to, svi smo jedni. A mislim, kako ko ne, naravno, da, to je moj lični doživljaj. To je dobar odgovor na ovo pitanje koje sam ti postavio. Ne, sumnjam da se svakom to dešava, a mora imati neko predznanje, neku predigru u životu koja se desila da bi na taj način shvatao to je plemen, znaš, tribal, rock muzika, šta je uopšte pokrenulo da se ona desi. Ali je osnovno kod rock'n'rolla ta sloboda, kako predstavlja, kao to je, liberty. Što si je da se tu već ide kao, kao da je neki svetac se pojavio, znači svi idemo na hodočašće. Ne znam, si bio onda na bijelom dugmetu, na hipodru. Ono je bilo, to je bilo to, ono, brega koji izlazi u belom modelu, razumeš, i ono, ja koji sa društvom tu, Ognjen je bio za mnom, bre, što je svirao s tobom u Amaro Del. Stojimo oko jedan do drugo, bukvalno, mislim da ću, ako padnem, šta će biti sa mnom? Ali kad je to izašao? Mislim, ja ne volim da sam u takvim situacijama u životu. Ali viš da ljudi vole, budili su se svi, njima je lepo. Da li neko, nešto treba da bude oštećenje neko da bi se osjećao dobro. Što si je da nekad može fizički da te muzika reže? Recimo, volao sam u Plastik da odem. Plastik ima odlično ozvučenje i kad oni puste, šta god tamo ide, to je fantastičan zvuk. To je ono mesto gde je sve glasno i sve dobro, a možda razgovaraš o ovom glasnoćem. Ja sam volio da stanem tačno tamo gde su oni vuferi i kao da me neko izmasirao po leđima, tako izađem odatle. Mislim, niko drugi nije na taj način koristio te uređaje i iskorišćavao DJ-a da ga posredno izmasira. Ali definitivno radi. Mislim, to, pa jasno, to je talas koji se kreće, sad kad je dobro usmeren. Sila, da. Da, usmeren, i ako ti hoćeš sebi da kažeš da te to zaista sad masira, on stvarno to radi. Za kraj, hteo bih te pitati kako vidiš budućnost muzike, u smislu, znači sa svih ovih aspekata, sinergično, ne pojedinačno da mi pričaš o tome, nego sinergično kao neko ko je učestvovao u svemu ovome, što sam rekao i u najavi, da. A posebno povodom ove situacije u kojoj se nalazimo sa zabranom koncerata, živih nastupa, tog odnosa, interakcije publike, izvođača. Misliš, šta ćemo ti i ja kao izvođači i ljudi koji vole da ode na koncerte, ili šta će neko ko bi poželao sada da bude? Da jedno i drugo. Jedno i drugo. Pa, mislim da predvidim šta će biti, nemam pojma, vidio sam negde neke procene, ako bi se vakcinisao sav narod, ne znam, tempom koji je sad krenulo,
kod nas bi bilo gotovo za godinu i po dana, a valjda Britanija, ne znam gde, zbog ono sada imaju neki problem, 7,5 godina bi trajalo, ako nastave tim tempom. Tako da, stvarno što može biti za 7,5 godina, ako bude isti ovaj režim, mislim, slušat će se kulju, ne znam, nešto će, ama naći put, mora naći put. Mislim, jer čoveku treba sav ovaj asortiman, ne može ni ugođaj samo ako stavim slušalice, nekad i muzika mora da bude u prostoru. Ja, moj kolega je pravio elektronski, dakle to, mislim, ono, sint, bez ritmu, totalno rasterećeno od svega što bi smetalo. Ja sam tu njegovu muziku, kažem, čoveč, ti si napravio akvarijum. Znaš, to ko ono pusti tu akvarijum, to njegova muzika svira i moj doživljaj je taj, znaš, kao da su ribice, ništa ne smeta, ni na šta te nego, ni a odmara. Slažem se to, ali s druge strane, ta muzika o kojoj pričaš je namenjena upravo za to. Za neku vrstu meditativnog stanja. Izvini, za neku vrstu meditativnog stanja, znači tako si ti recimo doživeo. No. Ja pričam o muzici koja se generalno konzumira kolektivistički. U smislu koncerta. No. Znači, pričali smo malo pre o kelnskom koncertu čuvenom. Dobro. I zašto je to ostavilo utisak, što bi rekli ovi stari ljudi, jednom u životu. Da. E, u skladu sa tim i sa te pozicije gledano, da li je to nešto što ima veliki značaj i... Kao da će čovjek podneti da živi bez toga, to hoćeš da kažeš. Upravo. Čovjek profesionalac koji živi od toga i čovjek konzument. Konzument koji živi od toga isto na neki način. Živi zahvaljujući tome. Živi zahvaljujući, da. Pa ne znam, želim svu sreću. Bilo bi dobro da opstanem, ja sam uvijek imao viziju da i kad ne bude bilo ljudi, da će muzika da ostane tu. Da ona u suštini omotač oko planete koji tu stoji, pa mi svi čupkamo. Znao sam ovoga da zezam ove dvojicu iz Abe, znaš, oni su zaboli baš surlu i samo vuku iz nekog dobrog izvora. Mislim, jer nema šanse da se desi da, recimo, što mi se dešavalo par puta, da na drugom nekom delu planete čak potpuno isti smo uhvatile. Ali kad smo ovako na blizu, desilo mi se dva puta da imamo isti keč, ja i neki drugi čovjek. Istu nešto. Znači, čupili smo sa istog drveta ili istu bukvalno temu. To je zanimljiva teza, da je muzika virtualna kao motač i odatle kupe, recimo, nadareni ljudi. Prolazimo non stop kroz nju. Da. Samo nekad... Ali taj drugi moment, kao da si rekao da ipak ako si fizički sa nekim u prostoru i konzumirate jednu istu muziku, da postoji neka interakcija između vas dvojice, kao dva konzumenta. A nismo u ljubavnoj vezi. Razumno, tako je. Da. Pa ima i tu razlike. Znači, ako je neko sa voljenom osobom, muzika... Znaš, pa čuješ ono... Moon River... Znaš, neko možda... Evo, sada počinje već da se rastapom. Kao treba će ti sunđer da mi pokupiš ovde. Ali evo, u konačnom, da li smatraš da online koncerti i online nastupi mogu na bilo koji način da zamere uživati? Sad ne znam šta da ti kažem. Na mene to nije to. Iako sam u zadnje vreme najčešće bio u prilici da gledam koncerte na taj način. Mislim, meni sad više to sve jedno, otprilike znam kako to tamo i onda sve učitaš te dodatke kao fizičke koji treba da bude. Kao, znaš, u bioskopu 5D kad imaš. Samo što meni ne trebaju sve te sprave, mogu nekako da dođem. Jer posao me tera na to da se srodim sa prostorom, sa likovima, sa pričom, sa dobom, sa stilom, sa podnebljem, sa svim živim. I onda to sve smućkaš i prospeš i to što ostane tu, fleka, to je to. Super. Super, eto, voleo sam da čujem tvoje mišljenje i drago mi je bilo da smo se ispričali na temu muzike, na temu muzike iz aspekta kompozitora, aranžera, producenta, izvođača, harmonikaša, mislim, da ne nabrajam dalje, izostavit ću nešto. Za prijatelja Čiko. Za prijatelja Čiko, da. I...
I ovo poslednje mi je sjajna poruka ova, kako u stvari muzika postoji svuda oko nas kao neki omotač i onda ti, kako bi ti rekao, možda nadareni ljudi iščupaju od nekla. Više manje priključeno. Slažem se. A možda, eto, šta znam. Pa ne znam odakle bi mi drugo padalo sve te na pamet. Mislim, u jednom momentu se zapitaš kako uopšte se ovo dešava. Znaš se, možda je poruka neka za sve da nam je svima dostupna na neki način, čak i ako ne možemo da konzumiramo gotove proizvode u smislu živih koncerata ili, ne znam, smo upućeni sad na online, da možemo na neki način da iščupamo šta je za nas iz tog ogromnog sveta muzike. A možemo, pa, i za to treba neka veština. Ja sam inače uvek želeo da pravim te koncerte ono, na velikoj planini, a tamo dole je, znaš, možda sad bude baš prilika za tako nešto. Da se vrati izvođaštvo, ono, da se vrati među ljude. Da, ali verovatno negde van urbane sredine, ako hoćeš uživo, ili onda, ako ne, onda bar online. Ovaj koncert na Rt mi je bio mali, znaš, to sam ja u jednom prostoru od 5 kvadrata, a o čemu pričam je, ja sam tu, a vi ste tamo kao publika. To je zanimljiva ideja, to je možda i budućnost, tako, ako budu ostale ovakve mere. Često mi se to javljalo, kao, čak mogao sam da vizualiziram ovo, jasno, tu stvar. Da. U tom smislu želim ti sreću i sjajna ideja za kraj emisije, ta da, recimo, muzičari koji su uskraćeni za koncertiranje u poslednju godinu dana, da eto razmišljaju u tom smeru da se u nekim takvim alternativnim prostorima, sredinama uopšte, koje verovatno nisu ni više su ruralnijeg tipa, i da kažem divljina ili priroda, ajde tako možda najzgodnije reći. Smetite neki zvukovi automobila, šta će ti to, mada i to može muzika da bude. Jeste, slažem se. Znaš, ništa je ne fali. Ja ću svakako da ti se zahvalim što si bio gost u Istočniku, bio je ovo Marijan Babić, da ti poželim sreću u daljem radu i u tim projektima koje nameravaš da ostvariš i u ovom svemu što radiš trenutno. Ako vam se dopada naš rad, delite, subscribe-ujte se, pritisnite ono dugme prati i do sledeće epizode, prijatno.